Razmislite dobro da li ovim poslom želite da se bavite pre nego što ste zaglibili i zagazili. Ako niste sigurni, odustanite na vreme, to je, mislim, najbolje. A ako ste ipak rešili, onda morate da budete svesni da ćete biti i napadani i osporavani i proganjani možda i maltretirani i bit ćete u različitim vrstama i pritisaka i opasnosti i ako to sve možete da izdržite, a da se ne pitate šta meni ovo sve treba i zašto ja ovo sve radim, onda ćete jednog dana sigurno biti dobar novinar, a osim toga ja sam sigurna da ćete jednog dana u životu potpuno znati zašto ste to sve radili. Za novinarstvo je, pored znanja koja se stiče u školi i veština koja se stiče u praksi, potrebno je srce i hrabrost. Ako nemate srca, nemojte da budete novinari, a ako imate srca i hrabrosti, ne dozvolite da kada dođete u redakciju, da vas naprave male, uplašene ljude koji svaku reč mere, ne zato da bi svoju rečenicu učinili lepšom, nego da ne bi uznemirili nekoga. E, to nije novinarstvo i takvi plašljivi bolje da nađu, bit će srećniji u nekoj drugoj profesiji. Ako su se već odlučili za ovaj posao, u njemu će proći kroz mnoga iskušenja, ali će lakše proći čistijeg obraza i mirnije savesti, ako budu prošli svojim radom, ne oslanjajući se ni na kakve mecene, na političke stranke, na mafijaške krugove, na uticaje moćnih biznismena. Kada negde zaokruže karijeru, bit će im drago ako su podignute glave prošli kroz svoj radni vek, a da bi tako mogli da prođu, mislim da je pre svega važno da budu dobri ljudi. Poruka mladim kolegama koji žele da se bave novinarstvom jeste da uz ovaj posao obavezno nauče još jedan drugi da radi, da bi imali od čega da žive. Šta su mladi novinari? Ovi koji rade u takozvanim medijima, zovu se mladi novinari, podhitno da promene zanimanje, a oni koji studiraju novinarstvo, podhitno da promene profesore.